Doline reka, vodopadi, uvale i vrhovi samo su neke od lepota Stare planine zbog kojih turisti baš nju biraju za odmor i rekreaciju. Posetilaca iz svih krajeva Srbije, ali i inostranstva ima tokom cele godine. Stara planina je lepotica Srbije, inače, a ovaj deo je stvarno prelep. Vodopadi su jedna od najlepših stvari i u onom Toplodolskom dolu i ovde Tupavica. Plus toga smo čuli i videli ovo mesto i stvarno je onako kako izgleda na fotografijama, dopada nam se jako. Utisci su, šta tu treba reći, tu treba se vidi. Predivno, predivno. U toku je zimska sezona. Piroćanci skijaju i na gradskom skijalištu, a mnogo je ljubitelja zimskih sportova i ove godine i na Jabučkom ravništu. U momentu otvaranja skijališta to se desilo malo kasnije nego što je inače prethodnih godina, zato što smo imali visoke temperature u celoj Srbiji, pa nije ni bilo ni snega. Znači, mi smo 10. januara, pa evo sada u jeku, da kažem, skijaške sezone, imamo preko pola metra i jako smo zadovoljni. Kakva je trenutna popunjenost kapaciteta? Trenutno imamo visoku popunjenost, ajde da ne licitiram, ali prosto jeste popunjen konstantno preko 80%. Osim hotela, turistima su na raspolaganju i smeštajni kapaciteti u planinarskom domu u Dojkincima, ali i u seoskim domaćinstvima. Da posetioci što lakše stignu do atraktivnih lokaliteta, omogućeno je i markacijom staza. Trenutno se realizuje projekat gde su obuhvaćene 15 lokacije najpopularnijih izletišta gde ćemo ili zameniti neke mobilijare ili dodati nove. Naravno, usput ćemo raditi markaciju i obeležavanje staze i to se stalno radi. Bitno je da se govori o Staroj planini, da je Stara planina, kada je reč o aktivnom odmoru, o boravku na selu, o sistemima staza za pešačenje, planinarenje, biciklizam, lov, ribolov, drugi paketi, Zavojsko jezero, kanjon reke Jerme, obilazak verskih objekata, obilazak vodopada, kanjona, klisura i slično. Da, Stara planina kao destinacija ima to da ponudi. Svako vjerojatno pronalazi svoj neki motiv kada će posetiti Staru planinu, Pirot i druge neke destinacije i lokalitete i atraktivnosti i stvarno je prelepo u svakogodišnje doba. Ono što pandemija nije zaustavila je boravak ljudi u prirodi. To se vidi i po broju posetilaca na Staroj planini tokom prošle godine. Očekuju se i zvanični podaci o broju noćenja. Stara planina je 1997. godine proglašena parkom prirode.